Distanca 1-0 za ekipu 1-0 za ekipu jedinstva. Gol odmah u drugom minutu. Posle kornera. Vidimo korner je na drugoj strani za Borac. Evo odmah izjednačenja. Drži ga za ruku fudbaler jedinstva. Iščupao se nekako šanse za Borac. Evo, gol je. 2-1 je za domaćina. Za trenutak ću vam reći ko je dao gol. 2-1. Minut je 8. Nema preterano oštrih startova pogibeljnih. Lapčević petlja tu, prošao je, ubacio i šansa, evo gola, sada je dao gol igrač sa brojem 11 u ekipi jedinstva. 2-2, minut je 60.